si me ti prekinula? Sad znam ko krade moje ideje! Moje ideje, ne tvoje ideje, moje! Ma to nije važno sada. Ako nije važno, pa posle da ti ispaneš pametniji od mene, kada svi kaže, hajde da ih probudi. Da se danas! To je da dobra ova ideja. I ništa više neće biti na televiziji. Je vam jasno? I tako je Dimitrije pustio brkove. Jeste, deda. Za tu zbrku su krivi brkovi i niko živi. Stoj! Ko ide? Milan Stanojević iz Novoga Sada. Milan Skoro, Stanojević napred! Niti štucam kada pucam, ali promašim. Među tuđim, među našim. Ja promašim! Majka je bila ovdje u domu da me posjeti i kaže, ako ne budeš dobar, vodit ću te kući. Kad bi bar neko nagovorio mog tatu da ne pije i da bude dobar prema mami. Majku sam molila da me grdi na neki drugi način. Kaže, ne mogu, nisam od načina. Ne valja mu što voli da se tuče i što pije mnogo. Ali kad se lepo obuče, kad veže mašnu i kad se obrije, da vidite vi kakav je to čovjek. Išao sam u opštinu kod jedne tetke da se žalim, a ona mi kaže, reci majci očuhu da sam ti rekla da ne smeju više da te tuku. Posle me još više prebili. Otac me ne pominje čak i kad sam prisutna. Ne krivim ga, nije mi ništa. Najveća tuča između tate i mame odigrana je 31. avgusta. Ne znam tačno koje godine, ali baš na moj rođendan. Da sam ponovo dete, voljela bih da imam druge roditelje. Otac me toliko tugo da se i maćeha rasplakala. Kad me iz škole traže, a kad za mene laže, samo me ona voli, uvek mi ovo kaže. Urazumi se, pametan budi, urazumi se, vreme je vama. Korda je korak gleba od kriminala. Ulice sive, drugi žive, a mene samo optužuju krive. Oli je tata mog brata, keva tajno čuva ko da je od zlata. Ulice sive, meni se dive, lutam da vode, ispravim krive.